kakva sezona je, prv pad Liga šampioni, Vardar, finale. Očekuvaš li posle tije prvi 30 minuti da može ovakva nešto da se sluči? Pa ja sam očekivao i nikad nisam prestao da verujem u ovaj tim. Od samog trenutka i od samog početka utakmice gubili 15. Gubili smo mi u Makedonskoj ligi 9. Pa smo stizali u drugom poluvremenu. Tako da ovaj tim je mnogo, mogu kažem, sačinjen od balkanskih igrača sa naših prostora koji mogu da odigraju sa 1000% čudo, a mogu isto tako da u nekom trenutku da počeku sebe, da padnemo u neku voda u uši i tako to. Naravno, prvo poluvreme nismo odigrali kako treba, što smo se dogovorili, što je trener postavio. Drugo poluvreme su toliko iskusno analizirali svoje greške i srcem odigrali i popravili sve što smo prvo poluvreme srušili. Barcelona ne je Eurofarm. Imaš odlična partija denaska. Tvoj pečatok je za nastupot na Barcelona, bidejki bega glavni favoriti pred ovoj turnir, sigak kak igra za treto ili četvrto mesto? Pa mogu da kažem, to je to što nas pocenili svi. Nas su pocenili pre početka sezone i u toku sezone i sad. Ali ne vidim stvarno razloga, mi smo šampioni Makedonije, šampioni Seka Lige, igrali, stvarno smo pobeđivali ozbiljne ekipe ove sezone. Najbolje. Nas su pocenili, možda je malo i taj inat kod nas više od svega proradio u drugom povremenu kad smo vidjeli da možemo i da smo tu ne daj pa makar gorelo sve. I zahvalio bi se ovoj publici stvarno koja nas je nosila. Ja sam ih gledao svoje vreme, to je takav vetar u leđa da stvarno mislim da imamo najbolju publiku na ovom turniru i svaka čas Vardarcima i Makedoncima, skidam im kapu za sve što su uradili i što rade za nas. I verujem da ćemo im vratiti i ponavljam, stvarno puno puta se neko da želi da im vratimo to na najbolji mogući način. Za Sonom da bude kompletan utra protiv Vesprama. To nadam se da ćemo uspjeti da se oporavimo, stvarno ne bi se pričao pred kamerama koga šta i to, ali stvarno ljudi kažu igraš jedno finale ove godine, nema izgovora da te boli kad izađeš na teren, to je to, ali stvarno bi poželao svojim saigračima i sebi da nekako se oporavimo što je više moguće za sutra da uspijemo da pobedimo Vesprama.